I ćao svima ljudi, ja sam Lara i dobrodošli u moj novi video. Pre nego što počnemo s videom, želim da vam kažem da me zapratite na Instagramu @milisavljevićlara. Takođe, lajkujte ovaj video ako vam se svidi, komentarišite ga i subscribeujte se na moj kanal. Opet snimam chit chat. Znači, ja najviše uživam u snimanju chit chata vama i najviše imam stvari koje bih mogla da kažem u chit chatu, jer jednostavno ne znam, to je neki moj tip videa. Dok, na primjer, ne znam, reakcije i tako to, to nije moj stil i ne znam, jednostavno ne uživam u tome. Tako da jednostavno moj kontent na kanalu možda se pretvori samo u chit chat i eventualno još neke videe gde također pričam o nečemu. Tako da, da, možemo da počnemo sa videom. Nervam se što da bih se šminkala, moram da skinem naočare, a ja bez naočara ne vidim ništa. E sad, znate svi da ja svako svoje šminkanje počinjem crtanjem obrva, ali danas sam kupila gel za obrve i nikad ga nisam koristila, nikad u životu nisam crtala obrve gelom. Da ne znam kako će to ispasti i ne znam da li da sada crtam olovkom, pa da neki drugi put crtam gelom ili kako. I imam ovu četkicu sam kupila za gel, nisam je otvorila. I da, kupila sam, mislim dosta toga sam ja još kupila, ali kao moram da prokomentarišem. Da sam kupila, malo sam se posekla, kupila sam novi puder. I sad, meni su svi puderi pretamni, a ovaj mi deluje kao da je presvetao. Ovaj, nikada nisam stavila ovaj puder, tako da ne znam, danas ćemo saznati kako će mi stajati. A do sad sam koristila ovaj, koji mi je malo taman, ali on je skroz prazan, tako da. I on je Essence, Fresh and Fit, 10 je broj, Fresh Ivory. E, i ovo je isto 10 broj, ali ovo je Light Beige. Ovo je Catrice Cosmetics All Matte. Vidite, ne znam koliko vi na kameri vidite razliku. Znači, konačno počinjemo. Sada je postao trend Treći svetski rat. I ne volim da pričam u chit chatovima o temama koje su jedno vreme samo aktualne, zato što ko zna kad ću ja izbaciti ovaj video, kad ću ga ja izeditovati, jer ja imam još jedan chit chat snimljen koji treba da izeditujem, još nije izašao. Ali u svakom slučaju, da, sad svi pričaju o Trećem svjetskom ratu. Kao, niko ne zna da li je to istina ili ne, ali volim da gledam mimove o tome. Da, najviše volim o tome da gledam mimove na TikToku, jer jednostavno, ne znam, ja bih voljela da umem da sam toliko kreativna da mogu da pravim TikTok mimove. Jer realno, ajde, koliko god da je cringe, realno ti ljudi što prave mimove na TikToku su zapravo kreativni, jer treba se dosjetiti toga, brate. Ja se nikad ne bih mogla dosjetiti toga, ono, koliko god da hejtujem TikTok, koliko god da mi je cringe, brate, ti ljudi su kreativni, realno, realno jesu. Mislim, ono, ne možete tu ništa da kažete, ono, da poričete to, jer jeste tako. Svi znate kako sam ja vama ranije pričala, kako ja mnogo verujem u horoskop i to sve. E, pa ja još uvijek verujem u horoskop, ali ne toliko kao ranije i ja verujem samo u osobine znakova. A, na primjer, u dnevni horoskop nikad ne bih verovala jer to nikad nije tačno. A, ovako, osobine znakova, to je zapravo jako istinito i sve mi se poklopi realno i dosta znam osobina o znakovima i sve sa sve. Mislim, razumem se generalno dosta u horoskop, kao ono, šta znam. Ja sam skontala da sam se ja dosta promenila zapravo, ali sam u isto vrijeme ostala ista. Kao, sazrela sam i skontala sam dosta stvari, ali još uvijek ja sam ta ista ličnost i ono, ne znam. A fizički izgled mi se definitivno mnogo promenio i to ono, nema priče. Ali najbitnije mi je da sam ono, da sam mnogo zrelija nego što sam ranije bila. Pa zna dosta vas da sam se ja ranije na Instagramu svađala, raspravljala sa svima i u komentarima isto. Kad neko dođe i ishejtuje me i ja dođem i raspravljam se s njim. Znaš li, toliko si ono nezreo, brate, da dođeš i raspravljaš se s nekima u komentarima tvog videa. I kao, ranije sam mnogo drčno odgovarala na ona pitanja na storijima kad okačim. A sad, brate, kontala da zapravo normalno jako odgovaram. Samo jednostavno glupava pitanja izignorišem i to je to. I mnogo sam ponosna na sebe što sam postala mnogo bolja osoba nego što sam bila ranije. Mnogo volim osobe kojima onako samo se javim i kažem e, aj napolje i oni kažu aj i izađu. To su najbolji ljudi, bukvalno to su najbolji ljudi. Zaboravila sam da pokvasim Beauty Blender, sad moram da idem da ga pokvasim. Zato što da, to sam već spominjala ranije, mnogo me nerviraju osobe koje ne pokvase Beauty Blender, kao uništava se i on i vaša faca. Ne znam za vas, ali stvar koju onako mrzim najviše na svijetu je druga smena. Ljudi koji vole drugu smenu su psihopate. I onda mi ceo dan prođe u školi. A ovako mi lakše
prepodne završim lepo sa školom i popodne radim što hoću, a ne druga smena, joj, to je tako retardirana druga smena, nerviram se. Mene zapravo interesuje istorija i voljela bih da znam sve o istoriji i da znam sve ideologije i sve, ali tu postoji mali problem. Ja imam užasno, ali užasno pamćenje. Ja se potrudim da to zapamtim i čitam sve, to zapravo me interesuje, ali jednostavno nema teoretske šanse da ja zapamtim to. I bilo šta u životu, imam mnogo loše pamćenje, nema šanse da ja zapamtim bilo šta. I to je veliki problem. Znači, vi nemate pojma koliko ja volim da lip-sinkujem. Vi ne pratite mene na mom spam profilu, gde stalno lip-sinkujem. Jednostavno volim da otvaram usta uz pesmu. Ne znam za vas, ali mene to ispunjava duševno. Ja budem srećna kad lip-sinkujem uz pesmu. Zapravo su mi svi živi rekli, kao nije da ja sad to izmišljam, nešto ne znam, ali svi živi su mi rekli da samo moje lip-sinkove gledaju. Ja ubodem svaku reč pesme i ono, nemam pojma, jednostavno im je zadovoljavajuće kako ja otvaram usta. Inako ja okačim jedno 50 storija kako lip-sinkujem na jednu pesmu, ono, celu pesmu okačim. I oni sve to odgledaju. I budem jako ponosna. Sad razmišljam o tome kako će me biti blam kad budem editovala video, kad budem gledala kako ja to pričam i sve. Zato što, ne znam, ja sam jako cringe. Gledajte ovo, molim vas. Znači, ovo je moja maturska slika. Ove dve osobe ovde. Ova osoba i ova osoba. Ovo nisu iste osobe. Ovo je moja maturska slika. Da, ja moram da kažem da je meni mnogo lepo kada dečaci nose nakit. Ne znam, ali jednostavno kad nose prstenje i ogrlice, to mi je mnogo lepo onako na dečacima. Doduše ne stoji baš svima, jer kao nemaju svi takav stil, ali ono, kad neko nosi, onda mi se sviđa. Da, skontala sam da imaš onaj začarani trougao i kao ne možeš da imaš sve tri stvari. Ne možeš da imaš u isto vrijeme društveni život, dovoljno sna i dobre ocjene. Možeš samo da imaš najviše dva od ta tri, a većina osoba nema čak ni dva. Možeš da imaš društveni život i dobre ocjene, ali nećeš imati sna dovoljno. Možeš da imaš dovoljno sna i dobre ocjene, ali nećeš imati društveni život. Možeš da imaš društveni život i dovoljno sna, ali nećeš imati dobre ocjene. Jednostavno, to tako funkcioniš jer nemaš dovoljno vremena u danu. A vjerujem da bismo svi voljeli da imamo sva tri. Ali nemoguće je. I još pritom, pored toga, postoje ljudi koji imaju i treninge i sve živo i, ne znam, muzičku i tako dalje i tako dalje i nemaš vremena jednostavno sve to da postigneš. Tako da nemojte da se stresirate mnogo jednostavno. Biće vam lakše ako se ne nervirate. Da, ja sam skontala da se meni mnogo često menja, mislim, ne žanr muzike, ali tipa ja onako mjesec dana slušam samo jednu grupu ili band i onda kao volim ih najviše, pa onda sljedećih mjesec dana slušam drugo nešto, ali sve isti žanr, ja najviše slušam rap i eventualno trap, ali naše. Znači strano ne slušam uopšte, to mi se ono, ranije sam samo strano slušala, ali smučilo mi se više samo strano da slušam, tako da većinom naše slušam. A također, nemojte nikada da dozvolite da vaše raspoloženje utiče na muziku. Mislim, ako ste tužni, nemojte da slušate tužne pesme, nego pustite nešto što će vas razveseliti. Iako znam da me niko neće poslušati i da ako ste tužni, pustit ćete tužne pesme da biste bili još tužni, ali verujte mi, da, stavila sam mnogo primera, pustite me. Treba slušati srećnu muziku i bit ćete srećni. Ja uvek slušam srećnu muziku i uvek sam srećna. Zbog toga. Bolje je da vam muzika utiče na raspoloženje, nego da vam raspoloženje utiče na muziku. U prevodu, samo slušajte muziku koja vas hajpuje. Jer kad mi dođe neko i kaže, tužan sam, i ja ga pitam što, kaže, pa slušam Georgia. Ne znam šta ti kažem, ti pusti Lude Srbe, pa skači i bit će ti bolje, mislim, ono. Okej, treba nekad biti tužan i isplakati se, ali ne kao stalno. Leti gudra, zimi dop. Jedno priznanje, sada bila ispovest od mene. Bukvalno nisam kreativna uopšte i da. Verovatno se sećate kad sam u nekom prošlom chit-chatu još davno pričala o tome kako ne možete privatni da zovete privatni, a da imate preko 100 ljudi. A onda sam prihvatila sve na svoj privatni i sad imam 300 i nešto ljudi tu, ali ga barem više ne zovem privatni. Da, pošto znam da mi stalno šaljete poruke i u fazonu ste kao Laro, to ti nije privatni zato što imaš 300 nešto ljudi. Ja kao, da, znam da nije privatni. Nije, ne zovem ga privatni, zovem ga spam. E, pa dobro je, vrate, nijansa, uopšte se ono ne vidi.
baš je dobra nijansa. Prvi put sam ubala nijansu pudera i to mi se jako sviđa. Da, inače, sad sam rekla reč koristiti, pa me zanima kako vi govorite. Da li govorite koristiti ili koristiti? Jer kao koristiti mi zvuči jako seljački i jako nepismeno, ali svi govore koristiti i onda, ne znam, ja govorim koristiti. Koliko sam ja fasadu stavila na facu sada, brate mili. Znate što mi jako nervira? Kada su ljudi toliko nekulturni, znači kad ulaze u gradski prevoz ne sačekaju prvo da svi ljudi izađu. Koliko ja pudra imam na faci, tebra, šta sam ja uradila? Ne sačekaju da prvo svi ljudi izađu, nego krenu da ulaze iako nisu svi izašli. Kao, da li ste normalni ljudi? Ući ćete svakako, samo pustite ljude da izađu da se ne guraju. Ne znam šta tim ljudima nije jasno. Tipa, ja sam išla u školu pre neki dan i izlazim ja iz autobusa i ne možeš da prođeš jer niko neće se skloni. Znaš, ja uvek kad stojim na vratima, ja izađem iz autobusa da mogu ljudi da izađu pa se vratim. A oni, ne, niti će da se pomere, niti će da izađu, niti će isto da urade. I onako guram se da prođem da izađem i nekako se proguram, a već krenu li ovi drugi da ulaze u autobus. Znači, uff, kako sam se iznervirala. I to nije da sam samo ja izlazila iz autobusa, nego mnogo nas, a svi krenuli da nasrću u autobus. Znate koliko sam se iznervirala tad. Ala, brate, koja fasada. bar je dobra boja, ako ništa drugo. Život nije fair, zato grizem kao kjer. Ja sam prirodni smer u gimnaziji, tako da, hvala Bogu, učim latinski samo jednu godinu. Imamo onu knjigu iz latinskog, a rečenice su toliko debilne, znači ja ne znam, kao apsolutno nemaju smisla i ne vidim poentu učenja latinskog. Mrtav je jezik, a mi učimo da ga pričamo. Zašto bismo učili da pričamo mrtav jezik? Niko neće sigurno dođe sad i da priča sa mnom na latinskom. Ajde, okej, da znamo neke izraze, tipa iz biologije i tako to, ali brate, zašto učimo da pričamo latinski kada nećemo pričati mrtvim jezikom? Zašto pokušavaju mrtav jezik da održavaju živim? To mi nije jasno. Isfrustrirana sam, jako imam traume od latinskog. Zašto na kameri bronzer izgleda toliko tamnije nego uživo? To mi samo nije jasno. Koliko sam srećna jer sam konačno kupila rumenilo, mnogo bolje izgleda nego karmin. Jer karmin je previše naglašen onako, a ovo rumenilo je baš odlično, onako svjetlo je. Ali ovo mi nije dobra četkica za rumenilom, a nemam čime drugim da stavljam. Neću sigurno ovim što je za puder, u stvari možda i hoću. Ovo me nervira i bronzer da mi ovako ide. Kako je smiješno, izgleda kao nam neko tukao. Ne znam za vas, ali ja želim da napravim pesmu, majke mi. Iako ne umem da pevam i ne umem da pravim pesme, ja želim da napravim pesmu. Kad su svi ostali mogli, koji niti umeju da pevaju niti išta, mogu i ja, brate. A ja sam mnogo cringe i ne bih da snimam sad pesmu jer bi me sad svi prozivali. Nego želim da mi poraste kanal. Tek ako bih ikada prešla 100.000, tek bih onda snimila pesmu. Jer kao tad bi me manje sprdali ljudi nego sad da snimim pesmu, kontate. Ja sam Don, gledaj kako penjem se na tron. Ja mnogo volim seriju Stranger Things, zato što to je jedna od retkih serija. Nikako da dođem do poenta toga što hoću da kažem, jer kažem 150 stvari usput. Stranger Things je jako dobra serija, zato što ima 3 sezone trenutno, možda izlazi 4. i tako dalje, ne znam. Jer sve serije, uglavnom, kao prva sezona im je odlična, pa druga malo lošija, treća još lošija i nadalje očajno sve. A u ovoj seriji je prva predobra, druga još bolja i treća baš onako dobra. I kao mnogo mi se sviđa serija, ne znam, predobro jednostavno. I još pritom nema puno epizoda, pa može brzo se odgleda. A ja mnogo više volim serije koje imaju manje sezone i kraće su. Dosta sam pričala već o ljudima u ovom chit-chatu, ali moram da kažem da me mnogo nerviraju ljudi koji stalno manipulišu drugima i od sebe prave žrtve. Znači, te ljude bih tukla jako i precizno. Naprimjer, meni nije problem da se probudim ujutru za školu, ali mi je problem da ustanem iz kreveta samo zato što je ladno. I zato mrzim hladno vrijeme. Ja samo želim leto, zar mnogo tražim, želim leto. Leto je! Ranije sam mnogo hejtovala dnevnjak iz meni nekog nepoznatog razloga. Ne znam, samo sam ga hejtovala, to jer sam vidjela samo dvokut one videe. A to je po mom mišljenju mnogo loše i onda sam ga hejtovala. Ali sam odlučila da odgledam i ostale stvari i skontala da je dnevnjak zapravo mnogo dobra stvar. Šteta što više ne snimaju. Tako da, eto, sad gotim dnevnjak mnogo. Ako ikoga zanima,
update, još uvijek nisam probala burek. Niti planiram, ali ako budem probavala burek, snimat ću vam video. Pošto ono, svi se bune. Laro, zašto nikad nisi jela burek? Ja stvarno ne bih. Ja sam ona osoba koja se ili skroz našminka, znači ili full šminka, ili apsolutno ništa. Znači nema između. I tako za sve u životu, realno. Znači ili sve ili ništa. Ne ide život, ali ide gas. Mnogo se nerviram jer moram da idem kod zubara na svake dvije nedelje. Znači svake druge nedelje, četvrtkom, kad sam prepodne, ja idem kod zubara. I vi nemate pojma koliko je to mučenje, koliko je to naporno. Zato što ja dok dođem do tamo, i onda još čekam 3-4 sata na red, i onda dođem na red na čitavih 5 minuta da bi mi zamenili gumice. Kao, ne znate koliko to smara. Trebalo je da stavim prvo fiksator, pa tek onda eyeliner i maskaru, ali stavit ću sada fiksator. I ako se razmaže, istučit ću se. Ne znam da li će se razmazati. Stavit ću ovo, iako se ne vidi boja, ali čisto da mi budu pročišljene obrve. Zašto mi stoji uvodna špica za onog psa Čupka sa valjda kanala D u glavi, kao Ćao, ja sam Čupko, ili ne znam da kaže vau ili Ćao. Ćao, ja sam Čupko i veseli sam pas, uvek sam veselo i lajem na sve glas. Volim da se igram, pratim svaki trag, samo mi daj priliku, i bit ću ti drag. I ovo je najduži chit chat koji sam do sad snimila. Ne znam koliko će trajati kad ga budem izeditovala, ali dobro, ja ovo snimam već 2 sata. Ljudi koji ne jedu koricu pice, treba da dobiju batine. I znate kako se pica jede? Pica se jede tako što vi uzmete lepo ko ljudi i pojedete picu i ostavite posljednju koricu za kraj, jer je korica najbolji deo pice jednostavno. Mislim, ne bi bilo ukusno samo koricu da je. Odgledala sam film Marlona Brutala i kao skontila sam da je jako loš film. Kao dobra je poenta filma, dobra je ideja, ali je mnogo loše snimljeno. I kao, ne znam, malo sam iskrinđovala na neke delove, ali ono, šta znam. Mnogo volim minimalističke crteže, onako ispunjava me da gledam to jednostavno, ne znam. Iskače mi stalno reklama, to jest reklame za onu neku aplikaciju gdje ti kao daju opise za slike. Jer kao kažu, želiš da rakačiš sliku, a nemaš dobar opis. Vrate, opis je najmanji problem i kao ja lično više imam opisa nego slika. Kao imam toliko opisa koje mogu da stavim, a nemam koje slike da okačim, ono, ne znam. Mislim, iako imam 100 i nešto slika, imam ja slika isto, ali preću naći opis za sliku nego sliku koju ću da okačim. Moja učiteljica je uvijek govorila ko hoće nađe način, ko neće nađe razlog. I to je najveća istina. Znači, na primjer, ako neko vama neće posvećuje pažnju, to je zato što neće, jednostavno. Kao, kaže nemam vremena, nije da nemam vremena, sigurno ima ono, iole nešto malo vremena, barem da vam se javi kao kontate. A ako kaže nemam vremena, pa najavim vam se po 5 dana, onda stvarno nešto tu neštima, ako me razumete. E da, inače, fun fact, vidjela sam da mnogo vas stavlja na usne labelo. I slušajte me sad, ne znam da li ste to već možda negdje čuli ranije, ali evo, ako ste čuli, ja ću vam potvrdim, ako niste čuli, ja ću da vas obavestim o tome. Labelo jako isušuje usne i kao možda vam pucaju usne od zime i to sve, ali nemojte da stavljate labelo. Stavite kremu neku ili bilo što, nemojte labelo jer od njega još više pucaju usne. To sam u praksi videla. Jer kad sam prestala koristim labelo, mnogo su mi bolje usne jednostavno. I to bi bilo to za video, ljudi. Ako vam se svidao, obavezno ga lajkujte, komentarišite i subscribeite se na moj kanal. Također, uključite to zvonce, pored tog subscribe dokumenta da bi vam stizalo obaveštenja kad god izbacim neki novi video. A mi se vidimo, nadam se ubrzo, u nekom drugom videu. Žutiš ko Simpson, trčim toko kruge Freddy Flintstone. Jerry je na bitu pa mi viču vozi miško, ko princ iz Belera rokam friško. Pišem mu nakažene linije stereo freak, oh. Gušim koki kiriki pa steko tinki vinki drink, mo. Dexterima jebem seke debi didi dil dom. Leni vidi vici, a ja tebi vidim klitoris, jer ti viri kroz bikini pičko.